Dam Tražimo tebe već tri dana. Svi se žale na tebe. Kažu da si kralj. Ja kralj. Kako kralj kad je ovo republika. Snimamo reportažu o mladim prestupnicima. Rekli su nam da možemo da pređemo na ti. Ajde, ćale, pevni, šta te interesuje? Šta interesuje štampu, televiziju, radio i tranzistore? Još malo pa da zaboravim glavnu stvar, koliko plaćate za ovo ispitivanje, a? Ciglu. Kažem milion. Puštam cenu jer mi pravite reklamu, a? Kako sam rekao, a? Ajde, tata, kaži tata šta te interesuje u životu. Nema mnogo vremena, ajde požuri! Vaša omiljena deviza. Batine su iz raja izašle, ja sam patrijarhalno dete. O ženama ne mislim ništa, neka misle one o meni. Znate kako, ja kad god pogledam neku ženu, njoj se povraća ili joj se jede kiselo, pa sad šta mogu, a? Nisi sentimentalan. Oh, Miki, pusti moj najbolji konj. Pa naravno da nisam. Znate, ribe su ribe, zašta služe, znate zašta služe, šta ja mogu, što nisam riba, što ih je život zezno. Ajde. Sam značaj te naočare. Naočare. Gde mi je srce s leve strane? Evo, pazi ovako, ljubav u socijalizmu, socijalizam u ljubavi. Da li si nekada bio tužan? Tužan. Kako da ne? Nikad. Ne volim tako pitanje. U stvari, bio sam jednom tužan. Mnogo sam bio tužan kad nisam imao love, jebeš mi mater. Nemo neko da kaže jebem ti mater. Jao, izvini, Kevo. A? Sretan, skoro uvek. O, Miki. Molim! Što da kvarim sebi život? Tole su krivi Keva i Ćale koji su mi napravili. Ej, pusti! Ajde, sljedeće pitanje, ajde! Vaš stav u životu. U životu? Pa zna se. Napadački karate, zuki i majgeri! Istorijska ličnost. Ljuči, pusi, pusi. Istorijska ličnost, pa naravno i ja. A, kako vam se ovo dopada, a? Šta vam radim, šta vam radim? Ajde, šta vas je nateralo da krenete ovim putem u životu? Kome je naterao da se ovim bavim u životu? Pa mračni filmovi, crni filmovi. Vaš omiljeni junak. Jel može iz crtanog filma, bam, bam, bam? Paja Patak i njegovi sestrići. Ajde, koliko plaćate ovo, koliko plaćate? Nemoj da pucam! Ajde! Jel mogu ja jedno pitanje da vam postavim? Pederi bre, pardon, imam telefonski razgovor. Zove me telefonski razgovor. Odmah? Alo, ovdje utant. Ne brinite ništa, ovdje smo svi. Tatice, tata, da, ne brini ništa za nas. Evo, spremamo jednu pirotehničku seansu, ništa ne brini. Alo? Ja znam da milicija zna svoj posao, ali dođi da vidiš nezapamćeni vatromet. Tata, bit ćeš oduševljen. Keve mi,